Podjednako i jedno i drugo, i Stanija i Filip reaguju monstruozno. Ona kreće na intervjue, znači ničim izazvano izdvojeni smo, svi ostali farmeri, ona kada, ha, ha, onako naglasno, e, sad idem, sad ću vas gaziti. Ovaj dečko pod imenom Filip Panajotović preti, tako da je njihova parola ubićemo, zaklaćemo, ko sa nama neće. Ja bih zaista pozvala sve normalne ljude, još uvek u ovoj državi i u ovom sistemu, da debelo se pozabave njima dvoma.